Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam za vas izabrala jednu od najlepših beogradskih pijaca, to je definitivno pijaca u bloku 44, ali sam izabrala jednu od najlepših tezgi ovde na pijaci, a kada kažemo ova tezga, onda definitivno prvo pomislimo na rukolu, zato što je rukola najlepša kod vas, ne samo kod vas u Velikom selu, nego inače ovde na pijaci. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Pa malo smrznuto. Jeste. Evo, ajde da krenemo sa tim u stvari, ne sa rukolom, nego sa tim. Hladno je. Hajde da apelujemo na sve naše drage gledaoce da dođu na pijacu, da pomognu, pogotovo ako vidite neku baku, na primer, na pijaci, da damo podršku svim ljudima na pijaci, da kupimo što pre i da oni mogu da idu kući. Pa to jeste, ali ovde retko koji uđu u pijaci jer je stvarno mnogo hladno. Posebno u ovoj pijaci jer tako je urađena pijac da prva hladnoća, mi više nemamo mušterija, a posebno sad na ovoj skupoći tek onda nemamo. Dobro, kada pričamo o zimskom periodu, onda naravno vi se natrontate, šta sve imate na sebi? Ne znam ni ja. Ne znam ni ja, šta god sam mogla da navučem, viš da ne mogu da se zakopčam koliko je hladno, a posebno što mi je sva roba mokra, zimska mi je roba takva da ja zimi imam eto to što vidiš da imam, i sve je mokro, i ceo dan su mi ruke u vodi, od ruku mi je hladno. Eto, ja sam apelovala na naše drage gledalce da dolaze, rukola, ja ne znam kako uspevate godinama da imate ovako vrhunski kvalitet. Pa znaš šta, naučili smo... Tajna? Pa nije tajna ni u čemu, posebno što je tako lepa i sveža, zahvalan je moj muž tome, jer on plevi, on seče, on pere, on čupka, održava je da je takva i ja sam samo da je prodam, a nekad kući kad stignem i da je nasečem, inače on je za to angažovan i tako da malte ne svemu. Dobro, imate divne ostale proizvode kao što su šargarepa, kao što je brokoli, kao što je spanać, blitva je pored, je li tako? Jeste. Šta se sada u ovom periodu najviše kupuje? Sad, spanać, blitva. Znači, to ide masovno. Ja od jutra samo prodajem spanać i blitvu. Blitva, spanać, da. Blitva, spanać, dobro. Mi smo zadovoljni sa vašom blitvom, zadovoljni smo sa spanaćem. Kada pričamo o proizvodnji, onda definitivno imate divnu proizvodnju, pre svega salata. Da li sada u ovom periodu imamo salatu? Imamo, kako ne. Jednu sečemo, drugu sam sadila pre jedno 10 dana, koja će biti kraj, možda za jedno mesec dana. Imamo sve vrste salata, tako da... Hoćete da mi nabrojite te vrste? Kada kažete sve vrste, ljudi verovatno pomisle na, ajde da kažemo, putericu i na kristalku i to je to. Mi putericu ne sadimo. Pre možda jedno 10 godina smo izbacili, možda i više. Zato što su... Imala sam sve što, kažem, vrste salata i onda je ta salata meni jednostavno izbačena iz prodaje, niko neće tu, nego su svi kupovali druge i ja sam prestala da je sadim. Nešto što mi se ne prodaje, ja neću više da radim. Tako da je kod mene sadnja salati kristalka zelena, kristalka crvena, hrastov list zeleni, hrastov list crveni, lola rosa zelena, lola rosa crvena, endivija, batavija, romana, eto, to su moje salate koje ja sadim. Dobro, i divne su salate. Da, prelepe. Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u Savet nutricioniste Tanja. Danas jedna posebna tema, kada pričamo o srpskim slavljima, ne možemo nikad da zaobiđemo slavlje bez dobre sarme i bez podvarka. Da li se slažeš sa mnom? Slažem se, ne moramo ni da ih zaobilazimo. A uz pečenje ide dobar kiseli kupus, salata, da. Idealna. Znam da ne preporučuješ pečenje, ali prosto za slavu more. Ma, do,
dobro, ne mora pečenje da se izbaci, važno je i zadovoljstvo u životu, važno je imati taj balans. Ali svakako u odnosu na sarmu i u odnosu na podvarak, bolji izvor je salata od kiselog kupusa, jer na taj način dobijemo izuzetno kvalitetnu namirnicu koja je dobar probiotik, koja ima izuzetan sastav, a podvarak i sarma su ipak kuvani i došlo je do nekog osiromašenja takve kvalitetne namirnice. Da, i termička obrada. Tako. Mnoge žene mi kažu, pitam ih na pijaci, kako vi kiselite kupus, koja je tajna? Onako negde prođemo pa se onako kiseli kupus baš osjeti. Ali negde prođemo i ne osjeti se. Kažu naši proizvođači, naše drage bake, ali žene starije na pijaci, kažu da one stavljaju samo so i vodu u kiseli kupus. Da li tu ima nešto što nije dobro? Naravno, samo so i voda se istavljaju i to je preporuka, ali uvek treba voditi računa i o nekim sitnicama u smislu. Kada želimo da kiselimo kupus, treba izabrati kvalitetne namirnice, da nisu oštećene, da su dobro zrele te glavice. Zatim, ne treba čekati kada želite da stavite zimnicu. Jako je važno da se namirnica kupi i da se odmah krene u postupak konzervisanja. Zatim, treba voditi računa o higijeni, ambalaže, higijeni radnog prostora koji mogu da, ako nisu adekvatni, da nepovoljno utiču na pravljanje te zimnice. I postoje još neke, da kažem, sitni savjeti, znači koji procenat soli se stavlja. Otprilike za kiseo kupus je oko 2% na težinu proizvoda ide. Naliva se vodom, ali je važno da se istisne vazduh. Jer ako neko ima problem sa kišeljenjem, možda nije istisno sav vazduh, a to se postiže onim čuvenim pritiskanjem pomoću kamena. On treba da ima negde oko 20% težine od težine namirnice da bi na pravi način završio. Znači na tradicionalan način. Da. I još jedan uslov izuzetno važan je temperatura. Uh-huh. Proces kišeljenja, vrenja, je potrebno oko mesec dana i idealna temperatura je oko od 20 do 22 stepena. A posle tih mesec dana bi idealno bilo da se drži na temperaturi od 10 stepeni i da se pritom stalno kontroliše. Da se kontroliše da li ima dovoljno tečnosti, na nekih nedelju do dve dana se rade te kontrole. I da li je došlo do stvaranja, da kažem, loših mikroorganizama na površini, ona bela neka skrama se stvori, to treba čistiti ukoliko se desi. Znači, trebamo da ga obilazimo i da brinemo o tome. A kada pričamo o benefitima koje nam donosi kiseli kupus, prvo što se kaže je vitamin C. Bogat i veliki izvor vitamina C. Jeste, svakako nije kao sveži kupus ili kao citrusi, ali on sadrži negde oko 20 mg C vitamina, što je sasvim dovoljno, naročito ako uzmemo u obzir koliko se on pojede, koja količina se pojede. Naše potrebe su od 80 do 100 mg na dan. Ako vi pojedete 200-300 g u toku dana, vi ste skoro pa došli do neke dnevne doze, odnosno vaših dnevnih potreba. Čuvena je i priča istorijska o kupusu kao namirnici koja je spasila puno života, jer znamo nekad skorbut je bio oboljenje koje nije bilo izlečivo, nije se dobro ni znalo ni šta i o čemu se radi. Znamo da su mornari spašeni od kad je se uvela upotreba kiselog kupusa, jer oni pre toga nisu nosili na tako duga putovanja namirnice koje su na taj način konzervisane. Zato je taj C vitamin izuzetno važan iz kupusa, jer u toku zime imamo sačuvan C vitamin u kupusu. Ali druga važna stvar kod kupusa, što ga čini izuzetnom namirnicom, odnosno kod kiselog kupusa, je što je on praktično probiotik napravljen u domaćim uslovima. Znači, mi u kiselom kupusu imamo bakterije koje dobro deluju na naša creva posle, recimo, upotrebe antibiotika, kod rekovalescenata, kod raznih drugih situacija da je potrebno da se crevna flora obnovi.
mi možemo praktično kiseo kupus da koristimo u cilju obnavljanja te crevne flore. Pre nego što pređemo na recepte, ja moram da pitam i za čuveni rasol. Kažu proizvod zlata vredan, bez koga Srbi ne mogu, pa da li je on toliko dobar i da li imamo neke kontraindikacije ako ga koristimo? On je s jedne strane dobar kod svih zdravih osoba, jer opet je u njemu su koncentrisane dobre materije, upravo iz kupusa i taj C vitamin i neki minerali koje takođe kupus sadrži, koje su značajne. Ali je kontraindikacija kod osoba koje boluju od visokog krvnog pritisaka, kod srčnih bolesnika, gde mnogo, kod bubrežnih bolesnika, zbog koncentracije soli, jer nju jednostavno ne možemo da eliminišemo. S druge strane, kod kupusa možemo da smanjimo količinu soli pre pripreme, tako što se kupus potopi u hladnu vodu i pusti se da odstoji par sati. I onda se ta voda prospe, znači ipak mogu da koriste kiseli kupus sa nešto smanjenim kasnije sadržajem soli, a kod rasola nemamo tu mogućnost. Što se tiče recepata, da li nam je dozvoljena sarma, da li nam je dozvoljen podvarak, ali naravno moramo uvrstiti u ishranu i salatu kao što je kiseli kupus. Svakako sve tri varijante su dozvoljene, jer iako idemo na tu termičku pripremu, ipak smo povećali unos povrća, koje je jako značajno u našoj ishrani. Naša ishrana ne sadrži dovoljno povrća. Ima još nekih dobrih ideja, recimo pita sa kupusom, može da se pravi pita kupusnjača. Recimo ima nekih, da kažem, malo specifičnih recepata, krompir se recimo puni kupusom, pa se, kiselim kupusom pa se peče, zato se recimo češće koristi kupus ribanac, koji isto kiseli kupus, ali na nešto drugačiji način spremljen, on se sprema isto dodatkom soli i vode, ali su njega stavljaju i začini kao što je biber, lovor, list, beli luk, koji povećava antibiotska svojstva tog proizvoda, tako da su to neke dobre ideje. Znači, dobili smo zeleno svetlo definitivno što se tiče kiselog kupusa. Naravno. Imate divnu proizvodnju, vi se nalazite u velikom selu. Koliko imate plastenika i da li je to samo plastenička proizvodnja? Jeste, nemam samo plasteničku proizvodnju, imamo i napolju, ali imamo dva velika plastenika koja su puna svih tih šarenih roba koje imamo, a napolju sadimo i salatu, i blitvu, i spanać. Sad smo posadili i kupinu za do godine još proširili. Zadovoljni sa proizvodnjom kupine? Jesmo. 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 Cena zadovoljni? Jesmo. Sve. Sad je samo prošireno još. Dobro, tako dodatak. Treba. To nam je drago. Kada čujemo da se ljudi šire, da ulažu u poljoprivredu, da ćemo imati šta da jedemo sledeće Hvala godine, Bogu. To nam je najvažnije. Kajsiju, krušku ove godine smo dobro imali i kajsiju. Nismo imali par godina kajsije. Jednostavno nije opstala, te je bilo grada, te je bilo mraza i nije je bilo. E, ove godine je kajsija dobro se pokazala, lepo smo je prodali, zadovoljni smo. Sad je kruška zimska tu, kaluđerka i nje imamo dosta, 1500 drveta imamo, tako da... Dobro, moramo lepo. Da kažemo da ste vrhunski proizvođač. Kako mi ovde na pijaci da prepoznamo pravog proizvođača? Evo, okrenut ćete se za trenutak i vidjet ćete tamo paprike žute, imamo svašta nešto i izgleda lepo tezga. Ja ne bih rekla da je to proizvođač. Šta vi mislite? Pa ja mislim da ne. Možda ima deo svoga, ali sad papriku naravno vidite da nema niko. Naša paprika je prošla. Ova je kao sa slike, to je verovatno uvod, ne znam. Da, kao sa slike, da. To imamo u inostranstvu, nemamo ovde kod nas. A šta vi kažete na to kako mi da prepoznamo pravog poljoprivrednog proizvođača? Pa obično se vidi roba, šta je sezonska roba, to je na tezgi. E sad, ima u tome i ko dokupljuje, ima i ko ima svoje, ima normalno.
to je svugde na pijaci tako. Tako da... Kako se vi borite protiv svega toga? Pa znaš šta, ja imam svoje mušterije. To je najvažnije. Prema tome ja se ne borim ni sa kim i ne upoređujem se ni sa kim. Ono što imam, imam svoje. A imate svoje svašta mušterije. Nešto. Mi smo se da. Bazirali na ovu, na ovaj deo tezge. Vi imate fantastične veze za supu. I te kako je lepe. Mogu čak da se iskoriste za dva pravljenja. Znači, jeste, stvarno su bogate. Dobre i sveže uvek, uvek. I kažem ti, imam svoje mušterije, tako da... Zadovoljna sam sa njima i oni su sa mnom, zato i dolaze. I to je to. Dobro, za sam kraj, zbog čega je važno da idemo na beogradske pijace i zbog čega je važno da nekako ovu pijačnu kupovinu prebacimo i na naredne generacije, da podstaknemo i mlade ljude da dolaze na pijacu, da ne idu po marketima, da kupuju nešto što je uvozno, nego upravo da se vrate, da kupe ovde naše domaće proizvode. Pa znaš šta, pijac je pijac i treba ići na pijac, a ne u markete. Pijac je sveža roba, pijac je domaća roba, market to nije. Market koriste oni verovatno koji idu na karticu više i ne znam, ne mogu pijac uporediti s marketom nikako. Prvo ja ne bih otišla nikad u market, nego na pijac. Pogledaj kako je lepo, sveže, kao da se u bašti. Dobro, kao da smo u bašti, ali osjeti se neka divna atmosfera, ovde naravno, možemo videti... Naravno, i komunikacija da. S narodom i ipak ja imam svoje mušterije koje ne da su mi mušterije, nego su mi prijatelji. Tako da sa njima više komuniciraš, razgovaraš na pijaci kad dođu, nego što radiš, što kupuju. Dobro, divno. Moramo da se zahvalimo vama. Šta vi imate da poručite našim dragim gledaocima? Šta ih očekuje u nastavku sezone i šta ih očekuje na proleće? Kod mene sve i svašta, lepo, tako da dođu na pijac, da kupuju na pijac, da se druže s nama na pijaci. I to je to. Kao što naš slogan uvek glasi u svakoj epizodi, sve što vam treba je na pijaci i upravo se ovde odjavljujemo. Hvala vam puno što ste ostali uz program Agrotelevizije i sutra vas očekujemo u dobro poznato vreme i na dobro poznato mesto. Prijatno!